Još litar jedan dobrog vina dajte nama vi. Ovo su stihovi koji su inspirisali naziv naše emisije, a pevao ih je i veliki Zvonko Bogdan. Sigurno sa čašom vina u ruci. Dragom stihova i sa flašom kuvea number one pod miškom, krenuo sam u vinariju na Paliću koja ponosno nosi njegovo ime. Ovde će me domaćini dočekati, a kako drugačije nego sa tamburašima. A onda će me povesti da se upoznam s ovim vinskim hramom. Ovde neću lenčariti i pijuckati vino. Naprotiv. Zasukaću rukave i učestvovaću u branju grožđa, selekciji grozdova i ispiranju komine. Ali na kraju će sav taj trud biti nagrađen sjajnom degustacijom. Dobrodošli u vinariju Zvonko Bogdan.